Što bi rekli naši stari, čuju se žabe, krekeću, znači pasulj može da se seje, a gde je Scarlet sorta, tu je i magija, koja upravo počinje. Obično se po 3 zrna stavljaju u zemlju, bilo da je boranija ili pasulj, međutim, kako je ovo veoma krupno seme, ja ću ubaciti ovako po 2. Otprilike 2,5 do 3 cm dubine na rastojanju od oko 30 cm. Između ostalog, u leju sa pasuljom sejem i takozvani šoder. Neobičan, sitni pasulj koji podsjeća više na grašak, a izuzetno je zanimljiv zbog toga što je vrlo otporan, zahvalan i predstavlja jednu od starih, zaboravljenih sorti. Jedna od vrlo interesantnih semenki je ova, Pink Zebra. Neobični, sitni pasulj. I on će također naći svoje mesto u leji sa pasuljem. A tu je i ovaj pomalo izduženi, dvobojni pasulj, pa će im se i on pridružiti. Ove sitnije sorte pasulja stavljam po 3 u svaku rupicu. Blago utisnem jer je seme sitno. I čekam da prvi dani maja donesu i prve biljke. Šoder ne raste mnogo visoko, ali je vrlo interesantan kada jednom dođe na red njegov neobičan cvetić. Zemlja je rastresita i samo ovako blago utisnem i to je dovoljno. A ovo je moj omiljeni džinovski pasulj, Scarlet u početnoj fazi rasta. A ova predivna mahunarka ovako izgleda u trenutku kada počinje da cveta. Nije čudo što je čarobni pasulj završio u bajici, zbog toga što on za veoma kratko vreme, evo, naraste ovako nestvarno visoko i izgleda krajnje bajkovit. Ovo je Scarlet pasulj u sred juna, kada on kreće ovako da cveta i niko ne bi rekao da će iz ovoga da nastane jedna krajnje ukusna mahunarka. Što se mene tiče, ova vrsta pasulja može da posluži kao idealna jednogodišnja puzavica negde na balkonu, odnosno u bašti. Sredinom jula boranija u pretposlednjem i onaj pasulj u poslednjem boksu izgledaju ovako. Uprkos činjenici da je ovaj jul neverovatno vreo, odnosno da je temperatura preko dana i preko 40 na suncu gde se ovi boksovi nalaze, kap po kap čini zaista čuda. Redovno zalivanje dnevno kapljicama vode doveli su do toga da su ove biljke toliko cvetale i prepune su snage i spremne za plodonošenje. Različite sorte pasulja su se tu isprepletale. Ovaj mali šoder se praktično i ne vidi. On je nizak, neupadljivog plavog cveta, više nalik boraniji nego pasulju i zbog toga ostaje u senci neprimećen ovog gorostasa ovde. Da ne znam da je pasulj, mislila bih da je neko ukrasno cveće, neka vrsta zevalice. A što je ukusan taj pasulj izgleda. Bukvalno se osjećam kao onaj nesnalažljivi detektiv u seriji Death in Paradise, koji upoznaje sličnog guštera koji mu postaje ljubimac. Tako i ovaj moj. Stalno se vrzma oko ovog istog boksa, a nije ni čudo. Očigledno tu ima sve što mu je potrebno. Možda neko ima neki dobar predlog za ime ovom novom ljubimcu. Koristan je jer sve ove skakavce koji su mi
izumbali listiće, on strpljivo čeka i onda smaže. Kakav slastan doručak, ha? Znači, moj ljubimac je veoma radoznao, ljubopitljiv, stvarno je znatiželjen, vrlo je diskretan jer je miran, tu i tamo samo šušne po neki list i nadasve je korisna životinjica. Kako je neverovatan ovaj Scarlet Runner pasulj. Bukvalno kao neka vrsta boranije, načičkane mahune jedna do druge, pune semena. A evo počela je i da puca ovde. Apsolutna zvezda, pobednik među ovogodišnjim biljkama koje sam prvi put sejala je Scarlet Runner pasulj. I kako to obično biva, oduševljenje se nizalo jedno, drugo, treće, a poslednje u nizu je to što sam pročitala da je u stvari u pitanju pasulj koji ostaje u zemlji, nadzemni deo smrzne, pa ga treba iseći neposredno iznad tla, a ako bude sreće, trebalo bi da dogodine s prolećem krenu novi izdanci. Razlog je što je ovo višegodišnji pasulj, tačnije zovu ga sedmogodišnjim pasuljem. Ovo čudo prolazi kroz takve faze i doživljava takve transformacije da ga ni jedan umetnik ne bi ovako raskošnim i čudnim napravio. Pasulj je prosto čarobna biljka. U stvari ima najčudesnije seme koje postoji, bar koje sam ja videla, zbog toga što se njegova boja dramatično menja sa protokom vremena. Evo, posle samo jednog dana boravka van ove mahune, odnosno čaure, seme poprima daleko tamniju boju i što vreme bude više odmicalo, to će se boja sve više menjati. Koliko ima spakovanog semena u jednoj mahuni. I to kakvi su to primjerci. Nije ni čudo što je bajka nazvana Čarobni bob ili Čarobni pasulj. Zaista deluje magično. Osim zrna, jestiva je i mahuna pasulja i ona se najčešće koristi kao lekoviti čaj protiv šećerne bolesti, kao i za izmokravanje. Međutim, osim u formi čaja, ono što je zanimljivo da se mahuna može upotrebljavati i kao sastojak u različitim čorbicama. Naprimjer, kada je leto, s obzirom da se koristi isključivo sveža mahuna, onda u ovim letnjim danima, kada organizmu nije potrebna teška hrana, umesto toga, obrok se može napraviti od mešanog povrća, kome se između ostalog može dodati i šaka usitnjene mahune pasulja. Vrlo je važno da se koristi sveža, a ne suva mahuna. Znači, ove suve nisu za upotrebu, već isključivo zrno. Međutim, ove mesnate i sočne mahune su ono što se može usitniti, a onda koristiti ili kao čaj ili kao dodatak različitim varivima. Moram da iskoristim trenutak i da napravim kratku digresiju koja nema nikakve veze sa pasuljom, ali ima veze sa čajem. Naime, ovo je vreme kada cveta suncokret, a njegove latice se takođe mogu iskoristiti za fenomenalan čaj, naročito sa ovih primeraka koji polako počinju da venu. Takođe, od pupoljaka, potpuno zatvorenih pupoljaka suncokreta, može se napraviti izuzetno predjelo, a recept o tome kako se sprema i uopšte koristi cvet suncokreta može se pogledati u arhivi alhemije, jer sam tu priču ispričala davnih dana, negde otprilike na početku kada sam počinjala tek sa YouTube kanalom.
Jedan od zabavnih načina da se provede popodne je proricanje sudbine gledanjem u pasulj. Za ovo sam prvi put čula kada sam bila devojčica, odnosno kada se u zgradu doselila porodica sa mojom vršnjakinjom, čija nas je mama često animirala upravo gledanjem u pasulj. Što se tiče samog postupka, postoji nekoliko metoda, čije detalje ja odmah moram reći ne znam. Ono što je za gledanje u pasulj karakteristično, a što mi je ostalo u glavi, je da je za to potrebno 42 zrna. Preciznije, 41 zrno se koristi za proricanje, a jedno zrno se, dakle od 42, unapred ovako odvoji, dok se ova ostala koriste. Od različitih načina na koje je moguće, recimo, proceniti da li će se ispuniti želja, jedan način koga se ja sećam je da se, kada se razmišlja o toj želji i dune ovako u pasulj podeli na dve gomile. Nakon toga se odvajaju zrna. Treba da se odvoji po 5 zrna. 5, pa onda još 5, 5, 5. Ukoliko ostane jedno zrno, to znači da će ovde da se razdvoje kućice na po 5 opet. 5. A to je jedino rešenje koje kaže da će se želja ispuniti. Ukoliko se u bilo kojoj drugoj kombinaciji podele grupe, a pasulj opet odvoji na 5, 5 i ostanu 2, 3 ili 4 zrna, to znači da se želja, nažalost, neće ispuniti. Znači, jedino ukoliko odvajanjem na po 5 ostane samo jedno zrno, to je neki praznoverni znak da će doći do ispunjenja naše želje. To je najjednostavniji način koji govori o tome hoće li nam se želja ispuniti ili ne, dok ono ozbiljnije gledanje u pasulj podrazumeva da se nakon promišljanja o određenoj želji, odnosno budućnosti, 41 zrno podeli na 3 grupe. Svaka od tih grupa se onda deli na 4. Od nje se oduzimaju po 4 zrna. Ono što ostane nakon deljenja na 4 zrna se odvaja gore i tako u svakoj kućici. Tu stoji 4 i ovde 2. I to se uradi i treći put. 4, 4, 2. Teoretski deo koga se sećam govori da je ova leva strana ono što se odnosi na ženu, znači ženska strana. Desna je muška, a ovaj centralni deo, odnosno sredina, govori o kući, odnosno odnosu između muške i ženske strane. I to je sve ono čega se ja sećam kada je gledanje u pasulj u pitanju. Ovo je samo početak, ali to su moji limiti. Ukoliko je neko zainteresovan da sazna i nauči više, u tom slučaju će morati da konsultuje neku ozbiljniju literaturu.